Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o funkcionisanju grada Novog Sada i moja gošća večeras je Dina Vučinić, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini grada Novog Sada. Dina, dobro došla, evo drugi put u emisiji Komentar. Da. Dobro večer, Tina, i hvala vam na pozivu i drago mi je što sam večeras kod vas. Evo ja kad sam dolazila u studio, neke dame su mi rekle ovde u Pazovi ko dolazi, ja sam rekla Dina Vučinić, ona jao, to je neverovatna žena, borac. A to je jako lepo ako me žene iz Pazove i ako me mogu prepoznati s obzirom da se moj posao više ovako vezuje za Novi Sad, ali naravno to je jako lepo. Evo ja bih odmah na početku da kažemo kako to Novi Sad izgleda u ovom trenutku. Videli smo se pre dve godine, od tad se desilo toliko toga i evo kako sada funkcioniše. Da, pa evo mi smo već ušli da kažem u šestu godinu našeg mandata od kako rukovodimo gradom Novi Sadom na čelu sa našim gradonačelnikom, vrlo uspešnim gradonačelnikom Milošem Vučevićem. A dosta stvari je drugačije u odnosu na pre šest godina i u odnosu na pre dve godine. Novi Sad je potpuno sada drugačiji grad za život. Mislim da su mladi ljudi zainteresovani da osnuju svoje porodice i da žive i rade u Novom Sadu, tako da svašta nešto se desilo. Umeđu vremenu smo postali Evropska predstavnica kulture i Evropska predstavnica mladih. Imamo nekoliko značajnih investicija u gradu Novom Sadu. Evo, pre nekoliko dana konačno se spojio Žeželjev most, krenuo je taj železnički saobraćaj, tako da Novi Sad zaista, ne želim da zvučim patetično, ali diše punim plućima. O tome svemu što si navela ćemo kroz emisiju ovako malo detaljnije reći, ali ono što je na meni sjajno što gradonačelnik Vučević stalno ističe da je Novi Sad u službi građana. I zaista jeste tako, evo ja se sećam 2013. kada sam radila intervju sa njim, da sam se iznenadila koliko je zahteva na njegovom stolu CV-a od građana. Dakle, on svakog građanina sasluša i on nema taj problem da izađe da ljudima kaže prosto. Pa u Novom Sadu se nije skoro desilo da gradonačelnik prima građane u gradsku kuću. Svakog drugog utorka to rade gradonačelnik i njegovi saradnici, ali ono što je najvažnije jeste da je naš gradonačelnik konstantno na terenu. Nije tu pitanje samo da ste vi dobar menadžer, vi morate izaći na teren, vi morate da vidite i gde se pravi kanalizacija i gde se postavljaju temelje i da li je očišćen sneg. Dakle, vi to morate sve da ispratite. To je onako, nije to bilo karakteristično baš za Novi Sad i Novosađani to nisu viđali ranije, ali da, Miloša Vučevića mogu da sretnu i u šetnji, mogu da vidu i na obilasku radova i kontrolisanju svojih zaposlenih, ali u gradskoj kući gde građani zaista mogu svakog drugog utorka da dođu i da izlože svoje probleme i dosta tih problema smo uspeli kroz te razgovore da rešimo. I Kancelarija za brze odgovore je otprilike nešto što je Novi Sad ima među prvim gradovima. Jeste, jeste. Pa dobro, mi u mnogo čemu prednjačimo kao prvi, naravno time se izuzetno ponosimo. I Novi Sad je također ocenjen kao grad koji ima najstabilnije javne finansije. Da, mi otkako smo preuzeli vođenje grada, nismo se zadužili ni jedan jedini dinar, dakle nismo uzimali... Budžet se, odnosno gradska kasa se uvećala, što je naravno izuzetno važno, to je dobro domaćinsko poslovanje jednog grada, ušteda na mnogim nivoima i u preduzećima i ustanovama, postavljanje radnika tamo gde je radnika zaista potrebno, smanjenje administrativnih radnika, i gradska kasa je puno stabilnija nego 2012. godine. Ono što je najvažnije, nije bilo tih nepovoljnih kredita ni u jednom momentu, ali dosta toga smo, nažalost, morali da vraćamo od 2012. godine. Lako je kad krenete od nule, ali kad krenete od minusa, to je zaista ume da bude jako teško. Zato kada me pitate, na primer, za razliku od, na primjer, pre šest godine i pre dve godine, mi smo, čini mi se, prvih nekoliko godina se samo bavili i vraćanjem kredita i vraćanjem dugova i postavljanjem na noge i gradske kase, ali mnogih gradskih preduzeća. I sada smo konačno uspeli da uhvatimo taj zamajac i da se zaista bavimo onako pravim progresom našeg grada. A je bio težak moment u tom trenutku, obzirom da pokrajina je bila još uvek prethodna vlast koja upravo jeste prouzrokovala te probleme. Da, dosta toga se i osetilo na funkcionisanju grada, odnosno na tom odnosu
između pokrajine i grada Novog Sada, iako je, mi smo, kako da vam objasnim, vi to znate, ali mi smo zgrada preko puta zgrade, ali to se nikada u tom periodu do 2016. godine se nije osetilo. Zašto? Zato što je Demokratska stranka koja je sedela u pokrajini imala apsolutno takozvani maćehinski odnos prema gradu Novom Sadu i uopšte opštinama koje ove tako nisu na vlasti. Tako je, gde oni nisu bili na vlasti. To se jasno videlo i moglo da se vidi u raspodeli budžeta i finansiranja određenih opština u Vojvodini, ali to je i tekako osetio i grad Novi Sad. Mada grad Novi Sad je stabilan sam po sebi i već postao među vremenu, ali to su neke nerazvijenije opštine i tekako osetile taj odnos gde Demokratska stranka nije mogla da podnese. Zapravo njih građani nisu uveliko, nisu ih hteli videti na tom mestu, oni su uporno tu sedeli i nisu imali problem sa tim. I to je najviše na štetu na kraju išlo građanima Vojvodine. Vi ste sada šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini grada Novog Sada, da. I kako to izgleda kad jedna žena vodi da. Celu priču, to je obično, smo gledali muškarcu u toj ulozi. Pa dobro, meni i kad kažu šef ili šefica, meni nekad i bolje da mi kažu šef, iako poštojem meni nešto bilo prirodno. Da, da. Iako poštojem svu tu zastupljenu novonastalu rodnu ravnopravnost, ali mislim da žena, ako želi da bude ravnopravna, ona će se tako postaviti. Nema potrebe da mi to izglasavamo, rodnu ravnopravnost. Ajde, ovo je dokaz na tako mesto. Da, prosto, da, da, da. Imamo mi dosta žena na funkcijama, kao i u Republici gde je Aleksandar Vučić među svojim saradnicima ima žena. Tako je bio plan, da. Da, tako i Miloš Vučević na ključnim mestima u gradu Novom Sadu sede, mislim, rukovode žene, čak jedna od sjajnih žena je žena koja je dovela mnogo tih investicija u grad Novi Sad, profesorica Marijana Dukić-Mijatović. Što se tiče Skupštine grada Novog Sada, ponekad nam je malo, moram vam reći, dosadno. Naša većina je velika i stabilna, a opozicija je... Da, kako taj dijalog izgleda ovaj sa opozicijom? Pa, to ono što... potpuno drugačije nego kada sam ja ušla u gradski parlament 2012. Zato što se opozicija, pored svih svojih neuspeha, i dalje se ne bavi svojim poslom. Naprimjer, jedan od najbanalnijih primjera je taj materijal koji dobijamo za sednice Skupštine grada, gde mi svaki put moramo njima dobijati. Mislim, ispada da se pravdamo, ali nekoliko puta dođemo u situaciju da moramo da objašnjavamo šta to oni tačno nisu pročitali u materijalu koji su dobijali za sednice. Onda, znate, oni iskoriste onaj najvažniji termin kada ljudi dođu da sa posla, ako neko gleda Skupštinu grada, i onda iznesu, mada to nije naivno, iznesu potpuno netačan podatak i kažu da, evo, to piše u materijalu, zapravo suštine jako puno drugačije. Ali imaju pravo, bar da kažu, za razliku od ljudi iz Srpske napredne stranke, kažem, evo, kad govorimo o pokrajini gde nisu imali pravo glasa kada je gospodin Pajtić bio premijer, prosto. Imaju potpuno isto vreme, isto vreme za govornicom, potpuno pravo da kažu što misle. Nekad se, nažalost, vrlo često se desi da preteraju, zato što teme koje su vezane za Skupštinu odu na neku drugu stranu. Ali dobro. I ništa se ne cenzuriše, prosto kao što stalno se govori nekako je cenzuri. Ne. Kad je reč o izveštavanju. Neka misija gradonačelnika Vučevića 2013. kako je izjavio, bila je poboljšanje investicione klime, što je, evo, kao što smo rekli na početku, jeste dogodilo kasnije, evo, već 6 godina. I koje su to investicije koje su u planu sada? I možda da pomenemo i one koje su uspešne bile i od ranije, i nova radna mesta koje su se konačno desile u Novom Sadu. Pa eto, važan podatak, baš kada ste spomenuli 2013. godinu, Novi Sad je tada beležio broj nezaposlenih je bio 30%, sada je taj u 2017. krajem 2017. godine, znači broj nezaposlenih se, došli smo do 10%, bližimo se Staroj Pazovi, da. Stara Pazova onako primer dobre prakse, prednjači u tome. Naravno, isto ali tako ste došli ste do te impozantne brojke zato što ste privukli strane investitore. Mi smo to takođe uspeli, iako su nam mnogi tamo osporavali na koji način mi to radimo, ali uz pomoć predsednika Vučića, Vlade Republike Srbije i dobrim pregovorima gradonačelnika sa stranim investitorima, mi smo uspeli zaista značajne
internacionalne kompanije da dovedemo. Sada je drugo po veličini gradilište u Srbiji, Novi tako je, Sad. Tako je, tako je. Odmah posle Beograda imamo čak 700 aktivnih gradilišta u Novom Sadu, a mnoga od njih su i najveća u Srbiji. Evo, ne možemo da ne pomenemo za početak izgradnje mosta na mestu starog Žeželjevog mosta. Evo, dokle se tu stiglo, šta se tu trenutno radi? Pa eto, pre neki dan je otvoren, odnosno obeleženo otvaranje. To mi Novosađani i svi drugi žele da taj most nazivaju Žeželjev, iako će on verovatno dobiti drugi naziv, jer on je zapravo napravljen pored srušenog Žeželjevog mosta, ali naravno da mi to svi vezujemo za... I taj most će, čini mi se, uvek ostati Žeželjev most. Posle 19 godina to je bilo jako važno za Novosađane. Dosta toga je išlo onako kako ne treba kada je izgradnja tog mosta bilo u pitanju. Tu je opet bilo konflikte sa pokrajinom u ranijim godinama kada je Demokratska stranka bila na vlasti. Kao da nisu imali interes da se to što pre završi. Evo sada vidite za koje vreme se uspelo to završiti. Nakon 19 godina to je most koji je važan pre svega za državu Srbiju. On se nalazi na koridoru 10, dakle izuzetno značajna. Kroz nekoliko dana uskoro će biti otvoren i drumski saobraćaj. Za sada, mislim, u narednih nekoliko dana da ide železnički saobraćaj kroz taj most. Evo, kad ste već pomenuli investitore... Da bi... Izgleda predivno. To ćemo, da, to izgleda... se prosto moramo uveriti. Da, ovako. Morate. I lično, kad već govorimo o investicijama, preduslov da dođe investitor je svakako i da grad ima kanalizaciju i da se prosto ti problemi reše. I sada pomenemo, kako, samo da znači pravilno reći, Petrovdansko, je li tako? Da. Naselje Krać, izgradnja kanalizacije je nešto što, što kako je rekao gradonačelnik Vučević, mnogi nisu verovali da će da se završi, ali evo i to će da bude završeno. Da, mi smo uspeli u tom jednom delu naselja Krać potpuno da postavimo kanalizacionu mrežu, ali zašto se to desilo? To se desilo isključivo zbog odlične saradnje građana koji žive u tom mestu i grada Novog Sada, zato što su građani pristali i uspeli smo da sakupimo sve potrebne saglasnosti kako bi se krenulo izgradnju kanalizacije. Kanalizacija je civilizacijski problem. Naša politika je, otkako smo krenuli da rukovodimo gradom Novim Sadom, da ćemo što više pokušati da ulažemo u ta prigradska naselja kao što i Kać. Međutim, važno je za reći da je da su kanalizaciju dobili građane i Rumenke, i Veternika, i Futoga, i Kisača, i Budisave, i Kovilja, da vodovodna mreža se uspešno gradi u naselju Bocke u Sremskoj Kamenici, tako da to je jako važno, kilometar po kilometar, ali kada bi sad ja vama, ali neću da vas zamaram ciframa, ali kada bi sad sve to sabrala i izbrojila, videli biste da to je zaista impozantan broj kilometara kanalizacione mreže koji je urađen u prethodnih nekoliko godina u gradu Novom Sadu. I šta sad kažu kolege iz opozicije, pošto nisu verovali? Pa da oni uvek imaju neki konstruktivan predlog u smislu, ali zašto ne sad ovde? Eto. Ali dobro, mi smo već navikli na njih. Evo, ne možemo da ne pominemo i funkcionisanje javnih preduzeća, to je bio jedan stvarno problem u Novom Sadu. Da li se tu polako dovodi u red situacija? Da, u mnogim preduzećima se potpuno uspostavila situacija, odnosno ta preduzeća više nisu zadužena, mogu da kažem da posluju plusu, ali to kad kažete posluju plusu, to je više karakteristično kada pričate o nekim privatnim preduzećima, jer javna preduzeća jesu, javna komunalna preduzeća moraju biti na usluzi građana, zato ta cena i nije ekonomska mnogih tih usluga. Ali bitno je da oni funkcionišu, da radnici koji rade u njima dobijaju redovno plate i da, odnosno, građani Novog Sada mogu da vide njihove usluge. Tako da mislim da su u većini slučajeva građani zadovoljni sa pružanjem javnih komunalnih usluga. Nikada nismo krili da i dalje imamo problem sa određenim preduzećima kao što je Spence. Ušli smo, iako je to opozicija nekoliko puta osporavala, ali oni nikada se nisu odlučili za taj korak. Teško je prelomiti neke stvari, ali bolje da uđete u određen proces da biste išta spasili, da biste zaposlene spasili to preduzeće, nego ga konstantno iz godine u godinu voditi u neki minus. Tako da smo krenuli smo sa javnim privatnim partnerstvom vezano za stan. Kako to izgleda u praksi? Kako,
kada kažete javno privatno partnerstvo, šta to podrazumeva u stvari? To znači da jedan udeo grada i dalje ostaje i da se spajamo sa privatnim partnerom i da će to preduzeće nastaviti tako da postoje. Znači ono nije potpuno privatno, nego i dalje nakon isteka javnog privatnog partnerstva sva imovina tog preduzeća ostaje tom gradu i to je izuzetno važno. Da, zvuči kao dobar koncept. Tako je. To smo pokušali, odnosno već smo krenuli u proces i vezano za apoteku, gradsku apoteku, tako da možda to primenimo i na ostalim preduzećima ako nam se ova dva preduzeća pokažu, odnosno apoteka je ustanova, ali ako nam se ovo pokaže kao dobro. Nešto što će se ulagati u 2018. jesu i vrtići i škole. To je ono čime se vi već dugo bavite i nije to da se vi sada brinete o tome, to prosto traje već godinama. Da, toga nikad dosta što se kaže i uvek će neko moći da vam zamera zašto niste napravili još jedan vrtić ili još jednu školu. Mislim da smo na dobrom pravcu, dosta vrtića smo obnovili, izgradili. Najvažniji potez na inicijativu gradonačelnika je bio od pre dve godine, to je subvencionisanje dece u privatnim vrtićima. Mi smo jako ponosni na to, zato što je grad Novi Sad, to je bila prva lokalna samouprava koja je krenula to da radi i posle su neki gradovi i opštine naravno to preuzeli, što nam je izuzetno drago, ali na taj način mi smo uspeli da broj dece koje treba da upiše vrtić, da tu listu potpuno, dakle da svu decu koja se nalazi na listi čekanja, da ona upišu vrtić tako što će grad njihovim roditeljima, u slučaju da ta deca idu u privatne vrtiće, jedan deo troškova pokriti, to je, nije baš mali deo troškova, to negde izađe u proseku po vrtiću, 70-80%, zavisi koja je cena privatnog vrtića. I ovo je jako važna bila odluka za grad Novi Sad. Čak smo i za ovu godinu 50 miliona dinara izdvojili više kako bi svu decu upisali, tako da ukupno ćemo imati, čini mi se, ove godine 2.500 dece koje će sa te liste biti povučena i upisana. Dakle, neće ostati dete koje neće moći upisati u vrtić. Šta kaže roditelj? Ja to pretpostavljam da dobijate podršku veliku. Da, pa dobili smo veliku zaista podršku. Malo smo imali muku oko načina, jer je to, sad da vas ne zamaram, ali pošto to nije rađeno do sada, morali smo naći pravi ispravan način za isplaćivanje tog novca kroz socijalu, odnosno član veća za socijalu je to sprovodio, ali bitno da to funkcioniše, roditelji na vreme dobijaju novac, nekad sa zakašnjenjem, ali to nije do njih, ni do nas, nego do papirologije vrtića, ali jedna lepa priča koja funkcioniše. Novi Sad je svakako uključen u kampanju podizanja nataliteta, o čemu, evo, nažalost, opozicija priča vrlo negativno. Pa to je nevjerovatno, da. Znači, nisu dobro razumeli. Da, moguće da opet nešto nisu dobro pročitali. Jesu, dobro su oni pročitali, oni trebali da se bave malo pametnim kritikovanjem, ali dobro, nevjerovatno je da se neko usudio to da kritikuje. I meni je drago što je predsjednik Vučić to objavio i posle ovih beogradskih izbora. Zamisli da smo to objavili pre izbora, onda bi bilo, evo, ne možemo da pobedimo, a mi smo ih potukli, pa smo tako lepo vest obelodanili. Dobro, to priča i za gradilište. Evo, ja kad sam dolazila u Pazovu danas, vidim da se gradi i dalje i u Beogradu i u Vojvodini i nema nikakvih problema, a prošli su svi izbori mogući. Da. Pa oni su navikli oni su imali jednu šemu kako postupaju pred izbore, to je izveze sve bagere, mašine, nekoliko dana pre izbora, prokopaju njivu, a onda kada se izbori završe, to sve povuci, kamere naravno, da, i to je to. Dolazimo i do toga da pričamo o Novom Sadu kao Evropskoj prestonici mladih i Evropskoj prestonici kulture 2019-2021. godine. Ono što je meni bilo interesantno kao novinaru je da mediji nisu mnogo posvetili pažnje tom velikom događaju, značajnom događaju, a onda pričaju kako neko sprovodi, kako vlast sprovodi cenzuru, mislim, što je stvarno apsurd, ali stvarno o ovom događaju se nije pričalo. Da, oni su opsednuti tom nekom cenzurom, a i dalje svaki put možemo da ih čujemo šta izgovaraju. Što se tiče evropske, to ste vi kao novinar dobro analizirali i to jesu rekli neke vaše kolege da su osetili da to nije bilo dovoljno ispraćeno i kao da su se taj jedan deo javnosti kao da je priželjkivao da mi tamo doživimo neuspeh,
pa da bi nam rekli, eto, vi niste sposobni ili ne možete vi to da izgurate. Mi se nismo s tim bavili, odnosno nismo to analizirali na taj način kao vi sa profesionalne strane, jer smo puno toga uložili u pripremu. To je zaista išao jedan jako organizovan i pripremljen tim ljudi iz Novog Sada na čelu sa Milošem Vučevićem. Te dve titule nisu samo važne za grad Novi Sad, one su važne za čitavu Srbiju. Mi se već uveliko pripremamo za to za 2021. godinu, 2019. Eto, čak smo i određena sredstva od Republike dobili za obnovu fasada u Petrovaradinskom podgrađu i čitavi delovi, određeni delovi grada Novog Sada će potpuno dobiti novi izgled pomoću sredstava koje dobijamo na kontu tih titula. I zapravo fondacija koja je osnovana nakon dobijanja te titule se bavi upravo razvijanjem određenih gradskih delova kako bi se 2021. godina dočekala onako zaista kako treba. Ali imamo i primer drugih evropskih gradova koji su bili ranije nosioci te titule, koliko su samo prosperiteta imali što se tiče razvoja grada, tako da to samo može da donese nešto zaista dobro i gradu i državi. Nema razloga da to neko ne podrži. Čak meni je bilo interesantno da slušam kada smo dobili tu titulu šta će opozicija reći u gradskom parlamentu, ali oni su eto to komentarisali u smislu pa okej, dobili ste. A da nismo dobili, vi možete da zamislite šta bi to bilo. To bi bio nesposobni ste, ne žele vas. Da, gde vi idete, kojoj Evropskoj uniji vi težite. Tako da možete da zamislite samo šta je bilo. Šta u bilo. Diktaturi, kako da, kažu. Da, u cenzuri diktaturi, da. Diktaturi, da. Da li smemo da kažemo sad kako će izgledati otprilike taj program kada ove 2019. i 2021. ukratko, kako je to zamišljeno? Obeležavanje. Da. Pa na razne načine, nekoliko već je oformljen jedan kulturni centar, u planu je da se oformiš nekoliko kulturnih centara u gradu Novom Sadu, to je jedno ovako sveopšte buđenje kulture u gradu Novog Sada, ali to neće biti koncentrisano samo na centar grada, već i u prigradskim naseljima. Sada imamo određene delove grada, kao što su, na primjer, Sremska Kamenica, Telep i tako dalje, koje će se uređivati na poseban način, na primjer, Kineska četvrt, to će biti jedan onako omladinski centar gde će mladi i sve nevladine organizacije moći da se okupljaju i da razvijaju sve svoje ideje i zaista će to izgledati onako impozantno. I svakako dosta turista će posjetiti Novi Sad u tim godinama obeležavanja. I kada govorimo o turističkim potencijalima, eto da se nadovežemo tu priču, šta je tu u planu Novi Sad još, osim, kažem, osim ova ključna dva događaja? Broj turista će svakako... Tu je kako egzit, moramo pomenemo i egzit. Apsolutno, ali jako važno je da mi beležimo povećanje broja turista za neka 3% u odnosu na prošlu godinu u svim delovima godine, ne samo u letnjem periodu kada je egzit. To nam je izuzetno važno za 2016. godinu. Smo zabeležili da je, 2017. zabeležili smo da je kroz grad Novi Sad prošlo preko 350.000 turista. Dakle, to nije ni malo tako beznačajan broj ljudi koji je prošao kroz grad Novi Sad. Boravišne takse su naplaćene više za 30%. To znači da se boravišna taksa na pravilniji i bolji način naplaćuje, što je jako važno. Tako da bitno je da beležimo taj trend rasta i mislim da će to sve biti bolje kako budemo išli prema 2021. godini. A osim festivala, koji su to još turistički potencijali na koji će se obratiti pažnja ovako u 2018. i prosto u narednih godina? Pa svakako da smo mi vezani za još jednu malu opštinu koja se nalazi jako blizu grada Novog Sada, to su Sremski Karlovci, kroz koje protiče Dunav, tako da će se potpuno ta priča oko Dunava, grada Novog Sada, Sremskih Karlovaca koji su predivni, potpuno Slavno će je. Se spojiti. Da, u sklopu ovog projekta čak su Sremski Karlovci dobili jedan jako lep projekat oko izgradnje jednog turističkog broda koji će voziti putnike iz Sremskih Karlovaca do Novog Sada
i nazad, tako da to će biti jedna jako lepa priča. Petrovaradinsku tvrđavu zamišljamo potpuno drugačiju. Već su, kada dolazite iz pravca, eto, iz Stare Pazove ili iz pravca Beograda, kada ulazite u grad Novi Sad, mogli ste da vidite obnovljene fasade na, u Petrovaradinu, u Petrovaradinskom podgrađu i obnovljenu veliku Petrovaradinsku kapiju koja je bila izuzetno važna za nas. Tako da to sad sve potpuno drugačije izgleda, mnogo lepše i mnogo bolje, tako da eto. Znači svi poželjeti da ovaj dođe da žive u Novi Sad. Pa dobro, to broj stanovnika, cene kvadrata određenih imovine, odnosno, ajde da kažem, stanova, pokazuje upravo da je grad Novi Sad sve, ako uzmete i prosek plate i taj, taj podatak oko nezaposlenosti, dakle, za upravo 4 godine... Upravo sam to htjela da kažem, da, smanjena nezaposlenost, da li to automatski znači da mladi, znači, ostaju u... Kako ne, evo, nama je došla sada jedna izuzetno važna firma, Continental, čuli ste, predsjednik je bio na otvaranju te kompanije. U Continentalu će plata mladih ljudi koji budu tamo zaposleni ići preko 1.500 evra. Dakle, vi odmah dižete standardi grada gde živite i države u kojoj, u kojoj živite. Takođe, Liri Delfa je neka druga vrsta kompanija. Oni su ovako vođe što se tiče automobilske industrije. Mi jeste da su nas, užasno su nas kritikovali, to je bilo zaista jako ružno kako mi pravimo radna mesta za ljude koje će dobijati platu 25.000, ali ja sam uvek na to njihovo volala da kažem, ako ta plata nije dovoljna i ako ljudi ne žele da rade za tu platu, kako mi onda uspevamo da zaposlimo toliki broj radnika? Gde su, kako smo mi onda izmislili te ljude? Plata i tih ljudi se povećala u zavisnosti od učinka koje učine u toj, u tokom rada u fabrici. Liri Delfa je potpuno dobro funkcioniš, očekujemo i dalje nove kompanije. Mi smo čitavu industrijsku zonu u gradu Novom Sadu obnovili i napravili onako kako treba. Ne možete, jedan moj kolega je to jako dobro rekao, ne možete strance da pozovete da investiraju u Saksiju, morate im naravno napraviti ogroman prostor, prilaz autoputu, to nam je Republika jako puno pomogla, smo dobili zemljište od Republike i to onako sada taj industrijska zona grada Novog Sada izgleda skoro kao Stara Pazova, šalim se, ali grad, tu smo. Grad svakako pomaže, male i srednje preduzeće, isto to smo zaboravili da pomenemo, to se isto nastavlja, ta dobra praksa. Pa mi, zapravo i, i državna politika jeste takva da se okreneš sve više na taj privatan sektor i da konačno izađemo iz one priče da ako se nalazite u nekom javnom preduzeću da ste vi dobro uhlebljeni i da je vama plata dobra. Ja mislim da sada postoje mnogi privatnici koji daju veću platu svojim radnicima u odnosu na, na radnike koji se rade u upravama ili u, u državnim institucijama, ili barem da budemo izjednačeni, da ne moramo samo mlade ljudi da kažu završim fakultet i jedva čekam da se zaposlim negde u državnoj firmi. Da izađemo iz te priče, mi smo u Novom Sadu dosta uložili u žensko preduzetništvo, pokazalo nam se to kao jako dobra politika, zatim kroz razne programe subvencionišemo i dajemo podsticaj određenim privatnicima i za zaposlenje i za nabavku mašina, alata za njihove, za njihove male te fabrike i mislim da je konačno privatni sektor onako, da kažem, krenuo tom uzlaznom putanjom. Ja moram za kraj da postavim još jedno pitanje. Kao šef odborničke grupe pretpostavljam da vam dolaze građani, primate građane te određene dane kada razgovarate sa njima. Ne, svaki dan. Svaki dan, svaka čast. Sad razumijem ovaj komentar sa početka, ovaj koji sam čula kad sam dolazila. Šta kažu oni sada i na šta se sada žale najviše i šta hvale? Pa to su uvek komunalni problemi, naravno da će uvek građani biti nezadovoljni. Da nije nezaposlenost ono što je ključno. Da, to je ono što sam ja primetila. Problemi. Ja nemam puno godina, ali da kažem, ajde u ovom, radim ovaj posao nekih 8 godina i ti ljudi koji dolaze na razgovor, nije to više ta žarična tema. Mm-hmm. Pretpostavljam, zato što je i prosto smanjena nezaposlenost. A i mladi i stariji ljudi, oni koji su ostali nekada bez posla i koji žele da rade, mislim da sada imaju veći izbor i više prostora
da se zaposle. Nema tu, ne moramo vi i ja da pričamo na tu temu, to su cifre, kažem vam, pre 4 godine broj na zaposlenih bio 30%, sada je 10%. To je ogroman podatak i sada zamislite da kada ako nastavimo ovako da radimo, na koje cifre ćemo biti za 2-3 godine. To je jako dobro. Šta vam oni kažu i koliko ste vi u prilici, koliko možete da im pomognete? Pa mi volimo da nam ljudi kažu u lice sve što žele, zato se i nalazimo konstantno na terenu. Mi ne sedimo po kancelariji, sem kada razgovaramo sa građanima. Želimo na licu mesta da vidimo šta je to što nam ljudi zameraju, zato i idemo u kampanju od vrata do vrata, nama to nije problem, jer bolje da vam neko u lice kaže šta ne radite dobro, nego da se s njim prepucavate na Twitteru. Idete i dalje, ako nisu izbori, vi idete. Mi smo uvek u kampanji. To neko kaže kampanja, ali zaista mi smo uvek na terenu. Pa to je ono što sam vas s početka emisije rekla. Zašto je Miloš Vučević tako uspešan? Zašto je i postao potpredsednik stranke? Zato što je konstantno na terenu sa ljudima. Tako i vas građani uvek mogu da pronađu. Uvek, pa naravno. Za razliku od prethodnog premijera. Mi nismo foteljaši. Da, koga niste mogli da nađete. Ne, ne. Mogli smo ali na Brionima. Ili u auto. Ili u auto. Kako se vozi kroz Vojvodinu. Pa onda ne zna što se dešava okolo, to što ne vidi. Pa ne, vi da ste njega pitali tada za neko malo mesto u Vojvodini, garantujem da ne bi znao ni na karti da nađe. Hvala puno što ste bili gost emisije Komentar. Mi se vidimo uskoro, evo, bit će povoda za priču. Toliko toga se radi u Novom Sadu i sve najbolje u radu dalje. Hvala vama što ste me pozvali. Želim vam takođe sve najbolje. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.